A danas ćemo da idemo da ići ćemo da vam pokažem medu, jer ste mnogi od vas bukvalno tražili da vam pokažem medu, inače ovo je moja sobica. I tu se sve dešava, bukvalno je kompjuter tamo, mislim, ništa specijalno, to je moja sobica. Idemo sad napolje. Ja ću sada da se upoznam s jednim čovekom. Samo da. Evo ga. Medo, Medo. Pogledaj u telefon, Medo. Vidi bre. Ej. Jesi to ti? Jesi to ti? Samo malo da zamenim. Da obrnem. Napada me. Dobre. Ljudi, to je Meda. To je moj Meda. Moj Meda. Medo, pa Medo, gledaj u kameru, Medo, Medo! Medo, upoznaj se, ovo si ti. Samo malo. Ček samo malo. Ček samo malo. Čekaj malo. Ček samo malo da se moj Meda malo izigra. Trči ispod auta. Tamo je. Eno ga tamo. Trči. Pući. Zdravo. Auć! Ej, to boli, znaš? To mnogo boli. Mnjaga boli. Mnjaga. Čekaj da idem. Auć. Ne mogu da zaokrenem kameru nikako jer je bukvalno u ovome snimanju. A da ste ga čuli malo pre kako je lajao. Tamo. Eno ga tamo. Napada me! Meda u napadu! Eno ga tamo. Ja ne znam da li će vi da ga vidite. Eno ga tamo. Dođi mi da. Eno ga tamo. Dođi. Mira u napad. Dođi. A se ispružio. Kaži ne mogu više, pusti me. I tako, eno ga tamo, sad se zavukao ispod točka. Tamo je. To će on opet da dođe, tako u krug. Evo društvo, sad ćemo ponovo da ga pozovem. Samo sekundu, dođi. Dođi. Vidi. Dođi. Op! Pa šta me ljubiš? Šta je opet?
Dođi. Dođi. Izgleda da neće da dođe sad. Dođi, Medo. Medo. Aaaa, uvatio me. Ej, pa nemoj da mi šutiraš telefon. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog vloga. Ja mislim da vam se svidi ako ostavite like, share i kaži sub. Medo! Medo, ne da me ližeš bre, nego sub bre. I to bi bilo to, naš Meda i ja. Ćao ljudi, ćao.